Da. Ovo je naš čuveni kuvar i mesar Đoka Belomarković. Ovo da se proba prvo rakijica, pa ćemo posle... Tako je red ovdje domaća, domaći. Da. Prvo ide rakija, da. Pa posle meze. To su naši specialiteti. Ako, evo, tako. Mangulica slanina, sapunjara, znači... I ima jedno iznenađenje, to je... Dva režnja slanine ujutru trpe 7 rakija i 8 kafa do podne. Tako, a? Da. Izvolite. Šljiva, hvala. Šljiva. Da, domaća, Čoko. Naša rakija. Živio. Još jednom dobrodošli. Da. Živio. Želi. E sad, Đoka radi razna čudesa, ali je naravno najjači u pečenju prasice. Mislim da je ispekao dosljedno 2000 prasica od mangulice. Najmanje. I to je poseban postupak u furuni ili vuruni, kako kažu ovdje u Mačvi. Ja? Da. Prvo probajte. Ovo je magareći kulen. To ni moj direktor nije znao da sam napravio. To sam ja napravio. Kod nas je uvijek sve specifično. Nastojimo da imamo hranu koju drugi nemaju. Da, podelimo to s gurmanima. Gurman, ja znam da me mrzite zbog ovoga, ali kulen od magarećeg mesa. Da. Evo, novi proizvod je ovdje spremio. To je nešto što smo probali, ali sam ja to... Teo da to bude iznenađenje. Ovo je toliko jako da kad jedeš, deluje i na sopstvenu ženu. Sokole, objasnite meni i našim gurmanima kako funkcioniše ova vaša pizza peć, po znacima navoda. Da, kažem, kad je prase na ražnju i furuna vruća, izvučemo žar, sav žar iz furune i onda se ugura prase na ražnju. I ta temperatura drži 2 sata? Da, ta temperatura, to prase, posle peku same cigle. Jasne. Može da bude, ako je veće, više se loži, duže se loži, drži je do 3-4 sata temperaturu. A, vidiš to, pri kraju. Da. A ovdje imaš i noćnu stvar. Da.